Danas ćemo da vidimo kakva je Grand Vesela kafa čije su zrna odležavala u buretu u kojem je starila šljivovica Branko. Pa se onda ta kafa prži, melje i tu je pred nama. Sipali smo jednu šolju vode u džezvu i kao kod obične domaće kafe čekamo da voda provri. Ja ću da stavim 1,5 kašičicu ovde. Kao kad kuvete domaću kafu, neko voli da malo to skloni, pa da onda vrati, da isključi. Ja pijem kafu bez šećera. Sačekam se malo ohladi pa da probamo. Mora prvi onaj srk da bude, jer kafa je još uvijek topla. Zanimljivo je da čim sam otvorio onu lepu limenku i kesicu sa kafom, da se osjeća malo drugačiji miris. Mene odmah podsjetio na, recimo, neki konditorski proizvod, dobru čokoladu mlečno s lešnicima. Tog mirisa je sada ovdje manje. I kafa je tek na temperaturi onako vrelo, za one koji vole vrelu kafu da je malo, jel tako, srču. Sviđa mi se na prvi pogled što je ovo prava kafa i što nije prepržena. Ja nisam ljubitelj jako pržene kafe. Čuli ste verovatno, ljubitelji rakije, za šljivovicu Branko koju proizvodi Urbana distilerija ovdje u Beogradu. Ovo je svojevrstan eksperiment koji je svakako prvi takve prirode, a to je da su u buredima u kojima je odležavala upravo ova šljivovica stajala sirova zrna kafe neko vreme, upila su tako sve ono što je destilat obogaćen starenjem u drvetu imao da pruži, i kasnije su ta zrna kafe pržena, mlevena, i evo to je ta kafa koja se zove Grand Vesela. Zato je ono vesela mašina, kazan za pečenje rakije, pa pretpostavljam da je zato i kafa vesela. Mislim da bi ova kafa verovatno dobro išla uz neku šljivovicu, kao deo svakodnevnih rituala koji se često upražnjavaju ovde kod nas. Hajde probamo i to. Evo i mene sa jednom čašicom šljivovice. Namerno koristim ovu čašu za svakodnevnu upotrebu. Znam da većina vas kod kuće nema, a ako ima ne pije rakiju svaki dan iz onih degustacionih čaša, tako da evo jedne čašice koju možete naći u dosta kafića. Tu je jedna šljiva. Starena u hrastovom buretu. Pozve malo kafe. Au, baš se slaže. Upotpunjuju jedna drugu. Možemo da kažemo čak i da kafa pojačava arome koje ova šljivovica nosi sa sobom. Šljivovica je tu da pojača uživanje u kafi. Naročito sad dok je topla. Probajte Grand Vesela.